Ja navijam za Hajduk, bok te, ba sam Hajduka zlova to. Ko ti je kriv šta navijaš za Hajduk? Nije mi niko kriv, nego to tako hoću sam, bok te. Ko bi meni bil kriv? Pa nema valjda za Zadar, Isuse. Nema šta biti. Zadar, Zašto ajde. navijaš uopće za iti jedan klub iz Hrvatske? Zato kad sam Hrvat. Kako ti je Nema navio! Pa nema navio za Milano. za Bosnu. Zašto? Grad, Beograd ili Gazda, pa kako, mislim kako tako uopće postaviti? Nisam ja nacionalista, ali više preferiram... To ti je prisnije, kako bi rekao, to su tvoji ljudi. Vidio neku crnoku za Nismo, sad baš je jedna se tu farbala, ali otišla je cura. Otkud je ona? Ti znaš ko? A mi smo ne domaći. Ti znaš koliko dođe kilo? Čuješ? Ali mi smo ti evo ga, već smo baš došli iz Zadra i znaš, na pola puta i kupili smo ove... Daba smo kupili kilo. Kilo daba. Ali ne znamo što je to. Kilo daba, a onda veli 100 kuna. Jebot se, koliko ja velim, koliko je 15 eura. I kad te nama govori, Koliko je to kao da daba? zna za neki zidarski dab. Koliko je I to sad daba? mi gledamo, nismo mi Kilo daba. mogli zidarski dab. Pa dab jebote, muzika! Da. Pa dab! Dab! No, aj 20 kuna! Pa ti bi 15 eura, moguće. Ali sa ovaj je sa špajtlama! Jedom sa čuješ, špajtlama! Ali mi smo kupili obični dab. Vi niste dobro Bez zidarski dab. Pa jebe, A šta? Čuješ? Ej, on je rekao 20 kuna, a ti si koliko Ali rekao? mi smo kupili obični dab, ne Ej, zidarski. ali on ima specijalno. Zidarski, ona non stop po zidarski. Si I prodaje ga po 200 kuna. Nema, jebeš to, nije crvenoko se nije. Ovišao mi je plat pivo. Ko je crvenoko? Pitam ja šta ću da piš, kaže ja pivo. I onda ona iz čekaj, nema opet. nigdje. Ja sam izašao, ne znam da je živio. Ko je? Ima brdo cigle. Ma nema jebe se, jebe je uopće živjeti. Pa sviraju ritam na tim ciglama. Imamo lika, mali manje svira baš. Vidiš, ovo je tam Seba snima, ne znam kome je kurac kaj poludio. Tanja i Indoš To bove imaju pak objavili na internetu, evo ga. Vidiš, sad baš na... Nemoj samo na Facebook Pa da staviš. na YouTube baš. Sad ćemo mi njega da snimimo. Čuješ, vidiš šta ti je to? Ja nisam rekao Čega? 100. Zidarski On je rekao 100. Ja nisam. Ja uopće ne prodajem. Kako se zvučalo? Ovaj zidarski dab je za džabe. Ti si pravo. Sve džabe. Čekaj, ja bi se sve ženilo, ali ja nemam... Ti si slobodan. Ne. Je, ali puno radi pa onda Nema vremena. ne bi imala Niti ja isto radim, znaš. Šta si ti moj odvjetnik? Pa ne, pa kako mi ti mi to mi odgovoriš non stop. Kaj sad ti to? Kaj sad ti nju odgovara? Ne, pardon, okej. Ona je u Zagrebu i sad čuješ tu, ja sam ti u Zagrebu. Ali ti ne voliš Zagreb, pa znaš malo Ne je to. volim, ali Dalmacija mi je u mom oku. Ali Ti si ona pravi zadran. Ja sam pravi Zadran, normalno. teta Čakao. Nisam naš Čakovca uopće, nema me jebati. Nego odakle? To Split Varaždinska. Nema me zajebavati. Malo prije, jesi malo prije rekao da on iz Čakovca? Ne, ja sam onda krivo rekao ako si rekao. Nisam. To su mi sam svi prijatelji među. A eto, A ja sam jedina osoba Zagorec. Varaždinski je to. Oni su čipsari. Čipsari ti moja krompiri jevu cijeli dan. Je to blizu Ludvika? Ludvig, to ja sam od Ludviga 10 km. Znaš kaj, to ti je ono prvo liga. Sjajno se ženio u Ludviku. Sjajne, bili smo bilo džubrivo u Ludvigu pred 3 tjedna. Sve slike, Kako gledam ovdje? Nisam vidio slike. Džubrivo je bilo. Znam, pa znam za Džubrio, ali nisam vidio slike. Pa ja sam Džubrio prije 15 godina. Ja sam bio Sad Džubrivo. svirali na drugom level. Ja sam Džubrivo. Onda traži crvenu ženu. Ja vidio sam Varaždinu BKD-u 94. Kad su oni nazvali? BKD-u. Znaš da smo mi svirali u BKD-u. Želim Opet ovaj po mene laže. Alergija, mi. Oni su svirali tajna. Ma daj, molim te, tad si još mijenjao pelene. Ti si tamo bio. I ti se onda mene neštemo. Jebo ti Isus, majke, pa mislim se, mislim, a to si ti! Aj Isus ti, majke, pa kaj se ne rekao, evo ide. BKD-u, Daj pino, minus 17 je bilo.
normalno, ja sam još bio student onda. Propali, ali dobro, kaj nije bitno. Onda sam išao treći put prvu godinu. Ti sjećaš kad smo mi napovali ovako balon, oko, onda smo bacili. Vi ste, evo ti Isus mater, pa kaj, pa ne, bio sam glup, onda ne izmislim se ničega, ali znam da smo bili na željezničku tamo, rekao te jebote, ne, odmah ne ti već će se izmislim, ali kužim. Sad smo se legenda, ej. Ti si legenda, bog teba kako se zoveš? Daj da te na Facebooku najdem. Ma koji Facebook? Da, Isus. Sad vremena. Sad Lazar mi je već rekao. Pa ne, pa ne izmislim se njega osobno, ali... Koji Facebook? Pa nemaš kurac, daj. To sad čak i ja imam. Ma ja to nemam. Zovem se Abraxas Sabras. Abraxas Sabras. Dobro, pa ja isto tako. Kaj pa ti zjeba snimaš, bog te jebo, ej. Ovo sve sutra na Facebooku. To ide sve na YouTube. Imaš ti Facebook? Ima on Ono da Facebook. ima. Reki mi je Lazar da imate vi svi tamo iz Zadra u pičku. Nemanja, mi imamo MySpace isto. band. Ja sam isto iz Zadra. S takvim glasom ja bi odmah bil na... Ve dok dojem prvi put Zadar, jebo mi Uglavnom Isus BKD majko, je ej. bila bomba. BKD, čekaj, ve dok dojem prvi put Zadar. Možda bom došao tam negdje za Božić novu godinu, jer mi onda bratić mali ima rođen, 4.1. Onda bom došao tamo brat. Dođi u kantonu pa ćemo Kaj bomo pili Isusski matere. Vi dođete tamo? Kako si rekao da... Čipsari, džimurci, no. Čipsari, ne džimurci, no. Krompiraši, znaš, krompir, čipsari. Ovo, ja sam brn. Kao kurac, sve dečke, pazite, zaprite. Da vidi naših David Lynch. Ali gledaj mu, molim te, pozu ovako. Ovako, da, Struknić. Snima, kada... Čekaj, pa snimaš i mene? Ne. Sve. Vaj, evo, tu. Što će ovo? Kad to pijemo slovensko pivo u pizdu materinu? Iska sam tu pan, nemaju pan, jebote, bog državu. Jebala te država kad nemaju pan pivo, ej. Daj zamisli. Da, stvarno. To je užas, katastrofa. No pi, djevojko, daj. Brate, pi. Ona ti inače kao naš. A ona je... Pije pa malo je sram pred kamerom još. Isusa ti je. Pa ja znam da ovi Zadra to su selu džaki, bog ti je. Nije, mi smo ti ova druga što mi se znamo jer nije. Ono, već smo stari. Ne dobro, ti si već jev godinama. Od stari što. Ti si već je, brate, bog tebe već na tom mjestu se zamisli. Dobro, ja sam svi se zamislio i zato i ne pijem toliko koliko ti piješ. Kaj, kurac, danas smo bili u Berbi u Gorici, znaš, 1000 litri smo nabrali, prvoklasnog rajskog rizlinga. A bio ste bret groža? Je, danas. No, berba je bila. Znam da je dosta ljudi baš danas u Zagrebu išlo. Vaj, ti si legenda, bog te jebe. Ti sve znaš. Znam, išlo pola Zagreba je ovaj čuješ, vikend da išlo sam te bret ja groža. znao, ti bi išla znao berbu. Ja bi te pozvali, jebo Šta mi si javio? u pičku materinu i znao bi išla s njim na koncert. Pa kaj nisi rekla, ej? Drugi put. Druge godine Isusa ti Boga jebe. Bog te jebo, ej, znaš kaj? Uopće nema straha. Samo kaj ne se smijati Isusa ti. To je ozbiljno se to stvar. Ne trebaš ti ne jabam 8 puta jebate Boga. Ti boš sam rezao A ti imaš svoje grožđe. Jebate mok ovakve brek. Pa je taki brek. Da, pa da. Pa Zagor je Isusa ti Boga, pa nemaš tamo da nismo mi na ravnici kako Dalmanci je Isusa. Ovak ti je brek. Znaš, ali napili smo se već jutro od 7 pili gimište. Ekipa je došla, ja još 4, 5, 6, 7, 8. Dečki su bili samo naši, sve pravo. Još je od petka na subotu nas je vleklo u Alku. I onda smo jutro došli. Ajde ovoga. Drugi put nas Zovi moraš. sljedeće godine. Evo ti Isus, Kad majko. bude. Mi ćemo doći. Ti dođeš sad malo u Zadar kod nas. No Zadar sam bil dole pri teti, pri njezinom. A dobro, bio si kod Bog tebe, oni su tam na ravnici Isusa ti Boga, ko tam? Ej, dole kod jezera, ispod